Mnogo smo puta videli i čuli da neko ima herpes. Uglavnom se misli da je to samo groznica koja izađe na ustima, međutim, nije uvek tako. Sve o ovom virusu objasnit će nam pukovnik dr. Dragan Mikić, infektolog sa Vojno-medicinske akademije. Dobar dan, došli, doktore. Dobar dan. I sa nama je i glumac i TV voditelj Milan Kalinić, koji često ima herpes na usnama. I on će nam objasniti sve. To si videla na televiziji ili... Malo se informisala, malo videla. Profesore, za početak da objasnimo šta je herpes. To je virus, jel tako? I vrlo se često čuje da ga svi mi nosimo u svom telu. Ali kakav je to virus? Da kažemo nešto o uzročniku herpesa. Uzročnici su tri virusa. Jedan od virusa je herpes simplex virus, koji ima genotip 1 i 2, znači 1 i 2 herpes. Virus prvi ovaj izaziva najčešće promene na licu i... To je ta groznica na ustima. Ta groznica koja se javlja na usnama. Drugi je koji je genitalni herpes virus koji izaziva promene na genitalnim organima. I treći herpes virus jeste virus koji izaziva ovče boginje u detinjstvu, a kod nekoga i kasnije. To je herpes zoster. To je herpes zoster virus. To znači da neko ko je preležao varičele može da ima ovaj herpes zoster virus. Samo onaj ko je preležao može da ima, jer je to recidiv. I sve ćemo o tom objasniti koji su simptomi i kakve su ove posledice, teže ili lakše. Ali Milane, kakva su tvoja iskustva s herpesom? Da, ja sam inače prvi put baš na VMA, mi je prvi put doktor jedan rekao da je to kod mene hronično. Ja sam, dok je letenje bila moja glavna okupacija, dok sam završavao pilotsku akademiju. To mi je rekao stomatolog, sećam se, jer ja sam došao na pregled, izašao mi je herpes i on me je pitao, pogledao ovako, gledao i rekao, jel tebi ovo često izlazi? Ja kažem da, kaže, pa to je tebi hronično, ti ćeš to celog života imati probleme s tim. Ovo što vi imate ste verovatno dobili u najranijem detinstvu, u nekih prvih 3, 4, 5 godina najkasnije. Da, ja od kad pamtim za sebe, malte ne, meni izlazi ovo. On ostaje trajno u organizmu. Ovo što se povremeno pojavljuje jeste samo recidiv bolesti u situacijama kada vama, zbog izuzetnih napora psihofizičkih, spadne nivo imuniteta privremeno ili budete bolesti od neke teže bolesti, upale pluća, na primjer, teže, onda se pojavljuje i... Kad god dođem u taj neki period napor, ja osetim sam da sam, da mi je imunitet, ja odmah znam, znači mogu da se opkladim i nepogrešivo, da će da mi izađe herpes. A i čak i kad mi se desi nešto, evo sad i ovi virusi, to ja nikad ništa, to gripovi, čak i kad mi se desi, kod mene to jako burno i bukvalno za 5 sati sam zdrav. Znači družit ćemo se samo za ovu temu, jel da? Molim? Znači samo ćemo se za ovu temu družiti. Pa da ti kažem nešto, da kucnem. Srećom. U osnovi okidač je isti, znači snižen nivo imuniteta, imunološke otpornosti, s tim što kod zostera ipak se radi o trajno sniženom, češće o trajno sniženom imunitetu, jer od herpes zostera najčešće oboljevaju starije osobe, što samo po sebi podrazumeva pad imuniteta u dužem periodu, sa godinama. S druge strane, osobe koje se leče od nekih bolesti kakve su maligne, dobiju hemioterapiju, citostatike dobiju, koje imaju HIV infekciju, na primjer, ili su imale transplantaciju nekog organa. Vrlo je logično da padnu odbrambene snage. Znači, kod njih je češći herpes zoster. Razlika neka između tog na ustima što izlazi i na genitalijama? Razlika je u toliko što je tip virusa drugačiji. Mada, generalno, može da se javi herpes u slučaju seksualnog, oralno, genitalnog kontakta, onda može da se genotip virusa 1, odnosno herpes simplex virus 1, da uzrokuje probleme na genitalijima. I obrnuto da tip 2 uzrokuje probleme na usnoj šupljini. Ovo što je Milan pomenuo na ustima, što vrlo često izlazi, to je taj tip simplex virusa. Ali nam objasnite, koji su još simptomi mogu da budu za taj tip? Imamo... Rekli smo primo infekcije koje se dešavaju kada je u pitanju herpes simplex 1 u najranijem periodu, prvih nekoliko godina,
Ja vas pitam, je li to ne mora, kada prvi put uđe infekcija, može biti nemo, je li tako? Može biti jasno, da nema ni jedna reakcija. Jasno, 10% ljudi otprilike, znači mali broj ljudi ima kliničko manifestno oboljenje, najveći broj ljudi prođe znači asimptomatski, što naravno olakšava i prenošenje virusa. Šta je tu važno? Da je u populaciji, na primjer, do 50 godina skoro 100%, preko 90% ljudi je imalo kontakt sa herpes simplex virusom, a čak 60-70% sa genitalnim oblikom herpes simplex virusom tip 2. Tako da su recidivi zbog toga sveukupni recidivi česti, kod ovih i do 25% herpes simplex virusa imaju kasnije recidive, a kod genitalnih i do 20%, svaki četvrti ima povratak virusa, a kod genitalnog je svaki peti, da kažemo, do 20%. U suštini, kada je u pitanju ovaj herpes simplex virus, jako dugo ljudi posle preleženog oblika primarnog, a i kasnije izlučuju virus u svojoj pljuvački i po nekoliko nedelja, pri čemu su zdravi, a da se sam virus širi pljuvačkom, jako je osetljiv u spoljašnjoj sredini, prema tome potreban je poljubac za genitalni herpes. A čašu kad bismo delili sa nekim? Pa teorijski da, ostane pljuvačka na čaši. Dobro. I iza toga može da se prenese pljuvačkom virus. Ako se neposredno posle toga, sada sam ja iz vaše čaše. Dobro, logično. Pio, to bi se desilo, najverovatnije. Volela bih samo da objasnimo simptome simpleksa, dakle to je ova groznica na ustima, i kako se prepoznaje, po čemu se još prepoznaje taj tip virus. Kod primarne infekcije prvi simptomi i najčešći simptomi jesu takozvani gingivostomatitis. To znači da se u usnoj šupljini na sluznici obraza, na jeziku, na usnama može da pojavi veliki broj afti, naprslina, sluznice. I to je jako bolno, tako da, pošto je to kod deca, ona najčešće ima i visoku temperaturu, otok limfnih žlezdi na vratu, znači regionalnih limfnih žlezdi. Izvinite, samo to se javlja kod ovog trećeg, što si rekao. Ne, to se javlja kod ovog simpleksa koji imaš i ti često na usnama. Ali kad prvi put. Samo prvi put. Samo prvi put. I onda je izuzetno jaka bol i to traje po par nedelja i prođe, pa iza toga eventualno dolaze recidivine. Moguće je da neki pacijenti dobiju herpes simplex encefalitis, koji je jako težak encefalitis. To je prevod upala mozga. Upala mozga, tako je, i koji ponekada može da završi i smrtnim ishodom. Danas je to retko, pogotovo ako se terapija sprovede na vreme. Meni izgleda na mozak udario. I ako se lečimo, dobra terapija. Ako lekari svoj posao urade kako treba. Kad osetim da će da mi izađe, ona pojavi se, vidim da kreće. To zaboli malo pre nego što izađe, da? Da, da, da. Aciklovir, krenem da pijem tablete i bukvalno nekad se desi i da mi ne izbije, da ga sprečim sa. Aciklovir je mnogo dobra stvar za to. Jeste. Jedan od najboljih lekova, ali tako? Jeste, jedan od najboljih i naravno retkih u ovoj situaciji. Pomenuli smo i zoster tip, koji mogu da imaju samo oni koji su imali ovčije boginje. Međutim, kako se on prepoznaje? On se ne javlja kao ovaj tip koji smo sada pominjali na usnama, nego kako se on prepoznaje i gde se javlja? On se može da javi isto na svakom delu tela, osim izuzetno na ekstremitetima. Znači, javlja se na glavi, na vratu, najčešće na grudnom košu, na trupu. Na leđima? I to sam nekad čula. Na leđima, sa prednje ili sa zadnje strane, na trupu. To može bude jako nezgodno. Jako nezgodno može da bude, a prepoznaje se pre svega po izuzetno jakom bolu koji može ponekada, onda može da bude i u vidu svraba, pečenja, ali ponekad izuzetno jak bol kao oštar, veoma oštar kao ubod nožem, na primjer, na mestu gde će da izbije kasnije herpes, znači na različitim lokacijama. I na njemu se javlja crvenilo, javlja se mehurići koji se brzo osuše i onda se javlja krust. Kod nekih je to vrlo malo, kod nekih je izuzetno bolno i, kažem, ljudi zbog toga jako pate i kod nekih pogotovo ljudi zaostane to i mesecima pa i godinama kasnije, i to je poznata komplikacija koju imaju mnogi koji preleže pogotovo u starijem životnom dobu herpes. Ja, zoster isto može da dove posledice upalo mozga? Može, mada ne tako često. Zoster može da dove veoma ozbiljne posledice u vidu, na primjer, paralize facijalnog nerva,
u vidu poremeće sluha, jer može da zahvati te nerve. E sad, ukoliko zahvati facijalni taj nerv, možete da dobijete čak i paralizu facijalnog nerva. Ali to kratko ne može, trajno? Ne, to traje dosta dugo, dosta se teško leči, često zahteva dugotrajnu terapiju, a ponekada se i ne izleči za ostalu posledicu. Da, da. Imamo te oftalmični herpes, kada može jako da osjeti oko, kada oftalmičku granu zahvati, onda može da čelo zahvati, da zahvati kapke, pa i samo oko i da nekad dovede do veoma ozbiljnog oštećenja oka. Ja nisam znao uopšte da... Mada sam čuo, par puta su mi rekli, nemoj da se zezaš, ti mogu i budu strašne posledice, ali ja nikad to nisam... Nisi to tako značaj, doživljavao da to da. Može, evo sad kad slušam da profesora, da. Ali dobro, nije ni kod mene to baš tako drastično. Pa kaže profesor, srećom, u velikoj većini slučajeva su to neki blaži posljedice. Ali i Milan preduzme blagovremenu terapiju. Da kažemo, terapiju. To je već terapija, to nije preventiva što on uradi. On je prepoznaje da će doći do izbijanja herpesa, do razvoja i on krene terapiju. Znači, naravno to mesto gde će herpes da izbija uglavnom boli, je li tako? Ja nisam imala herpes, pa... Ali... Če će svrbi u pa, tom svrbuc, osjetiš ovako da će da ti... Pečenje malo. Da malo peče, malo se... Krene promena neka i malo svrbucka, osjetih što nešto... Nešto onako, drugačije. Da, nešto drugačije i ja znam odmah i krenem. I kažem ti, često puta kad krenem baš na vreme, Ni ne izađe. Da. A koliko tebi puta godišnje izađe herpes? Možeš ovako da proceniš? Nekoliko puta? Pa nije nekoliko puta. Čak više mi je, možda ranije kad sam bio mlađi i više, ako sam recimo, da kažeš normalnije, da kao mlađi imam više i snage i energije i imunni sistem jači, možda, ali možda sad nekako zdravije živim, pa eto, možda... Vodim računa. Ojačao se organizam. Vodim računa i možda i to. Ali sad se desi da i po godinu i po dana se... Da nema, jel? Nema, pa da. To je sreće. Da. Ali onda se može desi da imam u šest meseci dva puta, na primjer. Aha. Kad ali je neko nije, stanje, verovatno, slabijeg. Ali je to uvek povezano. Ne izbijam i bez veze. Uvek mi je povezano, ja osjećam, znači kad uđem u neki baš ono... A stres? Neko napor. Nerviranje? Pa ne, od stresa ne. Nego više od tog fizičkog napora. Samo to, da. Baš kad osetim ja da sam fizički telo iscrpeo. Stres, pretpostavljam, također hoće da bude okidač. Da, kako da ne, a pogotovo kontinuirani stres svakako da može da bude okidač. Znači, što su okidači? Fizička iscrpljenost, stres? Psihofizički produženi napori, znači iscrpljenost, a okidači mogu da budu druge infekcije. Naprimjer, kod upale pluća se javi, kod upale mozga nekada, mi dobijemo taj herpes. Što god slabi naš odbrambeni status. A ja predlažem da pogledamo šta kažu i drugi specijalisti koji se bave lečenjem herpesa. Pa herpes simplex i herpes zoster imaju samo prezime zajedničke, znači se radi o potpuno različitim bolestima. Radi se o virusnim infekcijama, ali to su potpuno dva različita virusa. Herpes simplex lečimo ga antiviralnim lekovima, ciklovir je jedan od najpoznatijih, međutim u poslednje vreme sve više koristimo glicerizinsku kiselinu. Ona blokira deljenje virusa unutar samog DNK ćelije gde se inkorporira virus. Kad počne to da zarasta, to svrbi, uvek preporučujemo da pacijenti to ne diraju, jer kad skinu krastu, onda će naprave povredu, pa se ta povreda treba da zaraste i samo produžavi rok. Znači to, a da ne kažem da je mogućnost superinfekcije velika. Kada stavite nešto od preparata koji će da isuše tu limfu, nećete imati infekciju, jer bakterije ne mogu na suvom podlozi da se razmnožavaju, nego na vlažnoj. Znači, ovake stvari imaju stvari da pomognu da ne dođe do superinfekcije. Inače, da nešto da će da leči cinkova mast, to neće. Smatra se da negde oko 20% ljudi koji su imali varičelu će nekad u životu imati taj herpes zoster. Zavisno od težine kliničke slike, mora se koristiti terapija, ne samo lokalna. Ovde koristimo talk, cink, da sušimo se te promene, jer to obično budu velika polja, da ne bi došlo do superinfekcije. On isto traje negde oko 3 nedelje. I naravno, antivirotici, B vitamin kao vitamin koji će oporaviti taj nerv, to je nešto što koristimo u terapiji ovako, u herpes zostera. Genitalni herpes zapravo pokrivaju dva tipa herpes simplex virusa, to su tip 1 i tip 2.
Simptomi herpesa su, za razliku od drugih infekcija koje se pojavljaju kod žena obostrano na vulvi, na spoljnim genitalijama, herpes se obično pojavljuje sa jedne strane, pa može da se širi. Ono što je karakteristično, to je da se pojavljuje skoro uvek na istim mestima. Znači, pojavljuje se prvo bol, crvenilo, stvaraju se plikovi, ranice koje se pretvaraju u kruste, na kraju te kruste otpadaju. Jako je važno da se koriste lokalna sredstva. Ja volim da savjetujem pacijentima rastvor borne kiseline troprocentne. To je praktično najbolje astringentno sredstvo koje postoji za bilo kakav oblik vulvoginita gde postoji pojačana sekrecija. Zatim se daje lokalno aciklovir mast. Obavezna higijena. Ja često čujem od starih žena kao ne koriste sapun. Sapun mora u lokalnoj higijeni uvek neko sredstvo da se koristi za higijenu, jeli spoljnih genitalija. Ponekada su toliko jaki bolovi da postoje ograničeni pokreti, žena se teže kreće, praktično ne može da sedi normalno od bola na stolici. Kod muškaraca se manifestuje na sličan način. Znači, postoje iste takve promene kako sam napomenuo i kod žena. Preventiva je na prvom mestu zaštićeni seks. Znači, obavezna upotreba kondoma, prezervativa i drugih barljenih metoda. Kod nas postoji u principu samo kondom od takvih metoda. Milane, a se uvek na isto mesto na ustima javlja ili šeta? Šeta. Groznica. Ali u 80% slučajeva se javi... Baš na isto mesto? Ne, da. Na isto. Sa iste strane. Aha. Sa iste strane. Možda može grickanje tog dela usne da izazove stalno. Možda češanje određeno... Da vam kažem nešto. Češkanje... Šta me je žena poljubila u životu? Nije ni čudo. Izgrickanje. I grickalo, da ne kažem. Sad mi je jasno. Nemoj sam sebe. A čula sam nekada i da se na mestu gde nekoga steže kajš pojavi Da, ja sam to par puta viđao. Aha. Opet znači neka trauma koja dolazi s polja fizička, stalno zateže i naravno da stvori neku slabu tačku, pa herpes izbije duž tog dermatoma. Pa kakva je terapija za herpes? Za sve tipove herpesa, je li tako? Da, ona je u suštini ista za sve tipova herpesa. Razlikuje se doza i može da se razlikuje način davanja. Dobro. Doza tablete, minimalne, masti, intravenski. Tablete i masti i intravenski, znači ampule aciklovira se daju. Procena je... Aciklovir je bezbedan, tako? On je bezbedan. Redke, izuzetno. Ja gotovo da nisam ni jednu ozbiljniju komplikaciju davanja leka, možda ponekad malo povišeni enzimi, jetrali, sasvim blago što prođe. Gotovo nikada nisam video, a imamo jako puno bolesnika koje smo lečili. Ali bezbedan i za decu i za odrasle, jednako? Pa jeste jednako bezbedan i za decu i za odrasle. On se primenjuje sve češće i kod ovčih boginja, kod težih oblika ovčih boginja. Ali da vas pitam, neki ne piju aciklovir, zapravo ne piju tablete, ali samo mažu na tu groznicu. To bolje ili varijanta? Pa ne mislim da je bolje. Ovo što Milan radi je sasvim u redu. On, u stvari, uzimajući aciklovir, lek šalje tamo gde treba da uradi svoj posao, u ganglione, gde je u stvari sedište trajno virusa. Jer virus dolazi iznutra. Ja sam upravo logično zato, jer ja sam jedno vreme mazao, ali sam onda logično razmišljao, čekaj. Ovde je izbilo nešto. Znači, iznutra. Nemoguće, da. Valjda treba unutra, to sve iznutra ide. I onda sam se raspitao i rekli su mi, pa postoji tablete. Prvi put kad sam, jer ja nisam znao da postoji tablete, mislim sam samo mar. Važno dakle, je ipak da se ne preteruje previše sa uzimanjem lekova, zato što i aciklovir može da napravi rezistenciju virusa. Mnogo vam hvala što ste nam bili, doktore, što ste nam sve objasnili i upozorili, jel da nije uvek herpes za igru. Milane, hvala na iskrenosti. Vidimo se, u stvari ne vidimo se u jednom drugom prilikom, bar se nadam da će tako da ostane, jer si prilično zdrav. Hvala vam, doktore.